Vlada u Senci je na sednici raspravljala situacija koja je vrlo aktuelna, a to je stanje u prosveti. To stanje u prosveti, nažalost, u poslednjih nekoliko godina iz dana u dan sve gore. Svedoci smo jednog najdužeg štrajka prosvetara. On je krenuo 17. novembra prošle godine, evo traje već uši u peti mesec. Naš predlog, predlog Demokratske stranke i vlade, je da se prosvetarima poboljša materijalno stanje, zato što oni imaju jedan jako odgovoran i važan posao, a to je u stvari obrazovanje naše dece. Nažalost, ova današnja vlast vidi obrazovanje kao trošak. Mi se sa time ne slažemo, mi mislimo da je obrazovanje najbolja investicija koja može jedna država da uloži u svoju budućnost. Sa druge strane, taj trošak se očigledno vladajućoj grupi, odnosno vlasti, sve više dopada. To je najbolji izgovor da mi nemamo novca, nama se to ne sviđa i citiramo samo premijera koji je rekao da imamo para, ali nemamo na šta da ih potrošimo. Eto, naš predlog je da se potroši na obrazovanje i na nauku. Još jedan dodatni trošak je sigurno štampanje lažnih diploma i lažnih doktorskih titula. Opet smo svedoci jedne afere, znači posle jedne afere mala matura, posle jedne afere lažni doktorat, imamo sada i aferu jednog lažnog stručnjaka koji je u Ministarstvu za privredu državni sekretar i koji je u roku od 5 dana položio 10 ispita. Mi želimo da se takve stvari zaustave, mi želimo da ta brana koja je zahvaljujući ovoj vlasti pukla najzad se zakrpi, da se najzad sve te diplome ispitaju, da ti ljudi daju ostavke i da se njihove diplome ispitaju.